Dragi penzioneri, 20.000 dinara državne pomoći nije mali novac, ali ja znam da je to gotovo ništa u poređenju sa onim koliko ste vi dali našoj zemlji. Gradeći našu zemlju, stvarajući uslove za sve nas koji smo dolazili posle vas, da možemo da živimo pristojno i da imamo drugačiju i bolju budućnost. Ali više od svega toga, želim da vam se zahvalim što ste od 2014. godine uvek bili u svojoj državi, uvek i u najtežim trenucima podržavali njene mere, upravo da bi Srbija mogla da ide napred, da bismo mogli da gradimo više puteva, pruga, bolnica, škola i vrtići. Hvala vam za vašu nesebičnu podršku, a ja vam obećavam da ćemo brinuti još bolje i više i da ćete imati veće penzije i bolji život.